Poštovani gledalci, dobroveče, pratite emisiju Poglavlje uživo iz studija u Prištini, RTK2, moj ime je Marko Zakić, a moji večerašnji gosti su s moje desne strane Momčilo Trajković ispred Srpskog nacionalnog foruma. Dobroveče, dobrodošli. Dobroveče. I gospodin Azem Vlasi, politički analitik, dugogodišnji političar i ekspert za politička pitanja, mogu tako slobodno da kažem. Dobro večer. Evo, gospodin Vlasi, krenut ću od vas. Prošli put kada ste obojica bili ovde kod mene u emisiji, dva predsjednika, gospodin Tači i gospodin Vučić, su boravili u Nemačkoj, kod nemačke kancelarke Merkel. I tada su dali neke izjave koje su mogle na osnovu kojih se moglo naslutiti dalji korak u ovoj normalizaciji odnosa, a sada je predsjednik Kosova boravio u Austriji kod austrijskog kancelara. A on je tamo izjavio da Kosovo i Srbija ne mogu napredovati ka Evropskoj uniji bez međusobnog priznanja i da taj pravno obavezujući sporazum do koga se mora doći, jel te, vodi ka tom međusobnom priznanju. Kako vi vidite, gospodine Vlasi, taj proces? Pominju se neki datumi kada će biti potpisan ili vidite li to u ovoj godini? Ne, to se neće desiti u ovoj godini i nagađanje oko datuma čisto je besmisleno, jer taj proces i kraj tog dijaloga i normalizacije odnosa između Kosova i Srbije ne zavisi ni samo od Vučića i Tašija, nego i od šireg međunarodnog konteksta, pa i ovih uvaženih ličnosti kod kojih oni idu, kod Merkelke i tako dalje. Prema tome, ne treba gubiti vremena oko termina kad, da li za par meseci, da li 2019. A poruke koje su dobili da ne mogu da računaju ni Kosovo ni Srbija na svojoj evropskoj agendi, ka članstvu u Evropskoj uniji, ako ne normalizuju međusobne odnose, su sasvim tačne i to je jedna konstanta. Jer u Evropsku uniju nema ni jedne države, ni jedne članice koja ima neke međusobne sporove, granične, osporavanja jedne druge. Drugo su oni neki mali, ono, granični nesporazum. Možda je Kipar najveći problem? Kipar je najveći problem. Kipar je podeljen i kad je primljen, svesno je primljen ono, da kaže o pola Kipra, a to je strategija. Te poruke su dobili da ne mogu na evropskoj agendi. Ali ono što treba da se shvati i u Srbiji i ovde, nije normalizacija međusobnih odnosa, međudržavnih odnosa. Nije najbitnija zbog evropske agende i članstva u Evropsku uniju, nego zbog međusobnih potreba, zbog stabilnosti u ovoj regiji. Mi ne možemo ni Kosovo ni Srbija biti iznutra evropeizirane normalne države sa evropskim standardima, ako se ne posvetimo domaćim poslovima, nego zamajavamo javnost sa tim dijalogom, kad će biti, kako će biti i tako. Znači, podrška je iz Evropske unije sljedeća. Dajte, privodite to kraju, normalizujte odnose. Pritom, od zapadnoevropskih zemalja i Sjedinjenih američkih država, što je Vučić jasno stavlja do znanja javnosti uopšte i srpskoj javnosti, rečeno. Kosovo je država, to je nezavisna država, to je neupitno, promjena granica nema i tako dajte vi se koncentrišite na jedan sporazum o normalizaciji međusobnih odnosa. To je suština stvari i suštinska poruka. Vučić to uporno stavlja do znanja srpskoj javnosti, govori otvoreno o tome šta se tu može promeniti, šta ne, bez obzira na to što se misli u Srbiji, ali ima nešto što se ne može promeniti, jer nije to pitanje samo naših odnosa, nego evaluirani. To su osnovne stvari, što bih rekao za početak. Gospodine Trajkoviću, kako vi vidite poruke koje stižu iz Evropske unije? Očekujete neki, nagađaju se ti datumi oko postizanja tog sveobuhvatnog sporazuma? Ja se tu slažem sa Azovom. Ja mislim da
to neće biti uskoro. I kada sve dok ne odluče, oni koji u stvari diktiraju politiku, očigledno da se ne radi više o faktorima ovde, unutrašnjim faktorima koji o tome odlučuju, jer su na kraju krajeva ti faktori i u Srbiji i na Kosovu instalirani od strane međunarodne zajednice. I sad oni koji su ih instalirali, zovu ih na razgovore i daju im određene zadatke. Problem je sada, tu se isto slažem, na unutrašnjem planu, pogotovo na unutrašnjem planu kada je Srbija u pitanju. Srbija u čitavoj ovoj situaciji treba da konačno se odrekne Kosova i da izgubi, a u čitavoj situaciji Kosovo treba da konačno i formalno pravno i međunarodno i od strane Srbije bude priznato kao država. I tu su vrlo, vrlo komplikovani problemi. I zato Vučić taktizira, on je dobio zadatak da to radi, međutim, čas ima dovoljno hrabrosti, čas nema dovoljno hrabrosti, pokušava da, ja bih rekao da manipuliše srpskom javnošću, a sam vidi da je obećao i da to mora da izvrši. Problem je, dakle, ići prema Evropskoj uniji, problem je urediti državu, urediti odnos u toj državi, jer ako neko radi da bi došao do Evropske unije samo i da bi bio primljen, neće biti primljen ukoliko ne reši prvo unutrašnje odnose i na kraju ne reši odnose među susedske odnose. To je sad drugo pitanje, ja imam svoj stav oko toga. Ja smatram da ponovim, često od sazivom o tome razgovaramo, da to preko kolena ne može da bude, da je to jedan proces i da treba poštovati taj proces. Taj proces ne podrazumeva status quo, nego podrazumeva... Da, kako je mišljenje, određeni deo srpske opozicije tvrdi i hoće da održi ovaj status quo, na neki način zamrznuto konflikta. Deo srpske opozicije, a možda i svi, navijaju da Vučić, da uslovno rečeno, završi prljavi posao. Iako suprotno govore, ali govore drugačije. Vučić je preuzeo njihovu politiku. Vučić je preuzeo politiku, pre svega, politiku Zorana Đinđića. Tu politiku Evropske unije, cilj Evropske unije, zagovarao Zoran Đinđić, oni su za njegovo vreme bili najveći njegovi protivnici i usporavali su te procese. Jer su na taj način kompromitovali da bi kasnije preuzeli njegovu politiku, ali sa 15 godina zakašnjenja. Šta bi bilo da smo nastavili te procese na vreme, da smo krenuli sa tim procesima na vreme? I bi sad bili na sasvom drugačijem nivou. E sada, ovi koji su opozicija koja je totalno razbijena od strane Vučića, jer se Vučić ne bavi odnosima u Srbiji, ne bavi se ni odnosima u svojoj partiji, nego se bavi da sruši svaku alternativu, to me malo podsjeća na Miloševićevo vreme. I sada, ovi to sve posmatraju, to neko mora da završi, neke završi on to, mi ćemo, većina ćuti, većina se buni, ali želi da on to sve pre završi i kada to završi, onda će oni izaći na teren i početi da kritikuju, da preuzimaju inicijativu i da kritikuju ono sve što je bilo. U stvari, čak bih rekao, ne da kritikuju, nego da preuzmu procese, te nove procese u kojima će uživati i stvarati neku novu politiku, bez obzira što deo nacionalne opozicije smatra da je to suprotno nacionalnim interesima. Gospodin Vlasi, kome u ovom trenutku i da li nekom u ovom trenutku odgovara taj zamrznuti konflikt i da li neko može da računa na neke velike globalne promjene na svetskoj sceni? Pa da dođe neko, što kažu, neko novo vreme, neko bolje vreme za rešavanje ovog problema, to kažu iz opozicije u Srbiji. Da, razumem to što kažu da se neko bolje vreme, to vam je kao nešto hoćete, ne možete, pa onda sanjate. Da li će možda nešto da se desi? Nadate se. Treba da budemo realni. Ja mislim, suštinski problem je na srpskoj strani utoliko što Srbija zavarava samu sebe. Retorika, da li je neko na vlasti ili opoziciji, je različita, ali se radi o jednom samozavaravanju, da bude jasno. I opet ću ponoviti ono što je u suštini moje stajalište. Mi smo bili u Jugoslaviji. U toj Jugoslaviji Kosovo je bilo u nekim odnosima sa Srbijom, ali je bilo federalna jedinica, to je pogaženo silom 89. 90. godine. Raspala se Jugoslavija, kraj raspada Jugoslavije se desio 99. na Kosovu.
od bivše Jugoslavije nastalo je 7 država. Dobro, i Srbija i Crna Gora su se odvojile 2007. godine, tako da je možda to poslednji... Evo, samo da vam kažem da se sad moramo, ništa nije palo s neba, sve počinje od nečega. Nema Kosova ni sa Srbijom, ni u Srbiji nikako bez Jugoslavije. To mora da bude jasno. 18. godine poništena je nezavisnost Crne Gore i ušla Crna Gora, zapravo je Srbija, da ne kažem anektirala, ušla u Kraljevinu Srba, Hrvata i Slovenaca. 2006. godine i Crna Gora se odvojila, Srbija se mnogo nije bunila zbog toga. Zašto se buni zbog Kosova, nije nam jasno. Drugo, ako je došlo to na međunarodni sto, 2000, kad je ono u Beču pre proglašenja nezavisnosti, 2008. godine, i učinjeni su brojni kompromisi, jer je Kosovo ipak na malo drugačiji način nego druge bivše federalne jedinice postalo država i nosi ono sui generis, jer je međunarodno menadžirano, određen Ahtisari i tako. I onda su rekli... NATO. Svejedno. Ja ne znam koja je država nastala na ovim prostorima, a da nisu uticale neke sile, pa i Srbija 1878. Ostavimo to, ali to je realnost. To je realnost. I rečeno, pravite neke kompromise, jer ne može više Kosovo pod... To je bila privremena administracija Ujedinjenih nacija, treba da bude država. Pravljeni su brojni kompromisi upravo zbog srpske zajednice. Od 10 opština sa srpskom većinom, jer najvažnije za osjećaj građana na lokalnom nivou, napravili smo 4-5 opština sa manje od 1000 stanovnika Srba. Neka. Ova broj garantovanih mesta u parlamentu, što po izbornom cenzusu nikad ne bi imali Srbi 10 mesta, garantovana su neka. Ima ih u vladi, ima sve. Znači, u onom formalno-pravnom, ustavnom smislu akomodirana je srpska zajednica sasvim pristojno. Realni život je uvek nešto drugo. Realni život za dobar život građana treba da gradimo svakodnevno. I sad, to je to. Sad, šta se događa? Vučić je pokrenuo, evo gde se ono šlajfuje, kako bi rekli. Vučić je pokrenuo neki unutrašnji dijalog u Srbiji pod geslom za rešavanje kosovskog pitanja. A briselski savjet bezbednosti, završen posao, kažu proglašena nezavisnost Kosova. U Briselu... Nisam završio. Savjet bezbednosti je preneo u Brisel dijalog o normalizaciji međusobnih odnosa, a ne dijalog da se vidi šta će biti sa Kosovom, nego o normalizaciji odnosa. Dijalog o normalizaciji odnosa je nešto drugo. Dijalog unutrašnji, pazite, u Srbiji, za rešavanje pitanja Kosova... A šta znači rezolucija 1244, prisustvo UNMIK-ovi i tako dalje? To je privredno, sve piše. Čekaj, drugo, momo, samo da ti kažem, jer oko toga ima zabluda i mislim da namerno, namerno kažu rezolucija 1244 garantuje suverenitet Srbije. Uzmi, gledaj, gde piše tamo to? Nigde ne piše. A nigde ne piše ni nezavisno Kosovo? Ne, čekaj. Piše da će se posle privremena administracije rešiti status Kosova. Pod pokriteljstvom Ujedinjenih nacija. Ne piše tako. Čim je rezolucija 1244? Čekaj, ako ćemo da galamimo ovdje... Da polemišemo, ti uzmeš reč, pa polemišemo. Ja ne govorim na pamet. U rezoluciji 1244 piše, jedan ima, dok je privremena administracija Ujedinjenih naroda, ne postavlja se pitanje suvereniteta SRJ. SRJ traje do 2006. godine kad se osamostaljuje Crna Gora, je li tako? Nigde ne piše SRJ. Dakle, to je to. Ko je sukcesor SRJ? Koji je sukcesor Srbije? Kakav sukcesor? Po čemu sukcesor Srbija koja je napala sve? Napala prvo Kosovo, autonomiju Kosovo. I Crnu Goru napala. Čekaj. Stavite tu priču.
Koje sukcese? Dakle, kakav sukcese? Nema potrebe, nema potrebe da spaljamo stvari. Pa čekaj da završim. Prvo da završim ovu tezu. Pa nemoj. Dosta dugo govori, pa bi nema smisla. Vi ste isto to. Ja ne želim ono, ja želim da malo polemišem. Samo da kažem ovo. Taj unutrašnji dijalog u Srbiji o rešavanju kosovskog pitanja, to je nebuloza. A može li Kosovo bez Srbije? Kako je može? Ajde, može da postane članica Ujedinjenih nacija bez Srbije. Što nas briga da li će postati? Nemojte, gospodine. Kosovo je država, čekajte. Državnost je, svi kažu da je, stručnjaci kažu da je da se državnost jedne zemlje ogleda u članstvu Ujedinjenih nacija. Pa jesu sve države članice Ujedinjenih nacija? Ove koje nisu... Pa šta? One su malo banane. A drugo, Srbija uopšte neće odlučivati o članstvu Kosova u Ujedinjenim nacijama. Ona ne može da stopira, naravno. Čekaj, da ostanemo na ravnom terenu, ovdje gdje jesmo. Kosovo je država i to je nepovratna činjenica. Drugo, Srbija neće odlučivati o statusu Kosova. Kako o statusu Kosova, da kažemo, ajmo drugačije, bez pitanja Albanaca. Unutrašnji dijalog, takozvani, o rešavanju kosovskog pitanja, to je imitacija u drugim okolnostima Miloševićeve politike koji je hteo da reši pitanje Kosova bez Albanaca. Je li tako? Bez Albanaca. Mene oterali u zatvor, na mitinzima, aplauzi u Skupštini Srbije, kažu rešeno pitanje Kosova. Daj jednom da se izvuku pouke iz toga da to ne može. Znači, o čemu sad treba razgovarati u Briselu? Da krenemo od toga od čega se ne može razgovarati. Ne može se razgovarati o tome da li je Kosovo država ili ne, jer je Kosovo država. Ne može se razgovarati o teritorijalnom integritetu i granicama. Vidite, i Vučić kaže to je završena priča, ne dozvoljava niko. Ima nekih izjava koje... Šta? Koje, na primjer? O podele? Da, predošao. E, dobro, čekaj. Da gledalci čuju i drugu stranu. Ajde da čuju. Interesantnije za gledalci. Da, za gledalci. Ne, ovo priču si ti ispričao i prošli put. I u prvoj... Ajde, to ću, to je moj, nećemo o podeli sad. Kasnije ćemo i... Hoće li Srbija da podeli Kosovo bez našeg pitanja? Ne može. Ajde da delimo Srbiju. Pa zašto da delimo Srbiju? Ajdemo onda na stol. Ako stavljamo pitanje podele... Podela Kosova i podela Srbije. Što će vama prešao? Što će Srbiji? Ne vam. Šta će? Šta? Pusti što da će pričati. Ajde malo da spustimo. Sam nam, ajde pita. Ne, ja sam došao da s ovom vodim dijalog. Ne, hoće da vam odgovori, da. Ne, sad nam nemoj da vodiš dijalog. Ja sam se odazvao iz pristojnosti. Ja molim kameru da se usmeri pravo. Dajte kameru kao gospodinu Trajkoviću. Hoće da kažem što je imam, ti kaži. O tome, da kažem, o tome, evo. On se možda ne slaže sa nekim od Ako bi sada pogledali emisiju prvu i drugu, ovaj treću koju učestvujemo, videli bi da sve ovo ponavlja. Ja pokušavam da neke nove stvari... Ali da malo polemišemo, ne da se slađemo, nego da polemišemo. Jer se u nekim stvarima slažemo. Evo, na primjer, oko podele Kosova. Mislim, to su gluposti. Da, tu se slažu. To nije ovaj sto, pozmete testere i to je živi organizam. I to su gluposti. Dakle, ja se sa tom podelom ne slažem i vidim da danas čitam, forsira se, mislim da je to su samo novi sukobi, nova krvarenja novim prostorima i to nam nije potrebno. Najveći problem u čitovoj stvari jeste, sad kad kažem jednostrana proglašenja nezavisne države bez dijaloga sa Srbijom. Mogla je sad samo da kažemo ima i on svoje vreme. Ti si hteo monolog, sad ja držim monolog. Te fraze jednostrano proglašena nezavisnost, ja sam pravnik, znam i međunarodno pravo. Koje su države dvostrano ili višestrano proglasile nezavisnost? Aj, kaži mi jednu. Pa eto, Čehoslovačka, Češka i Slovačka su dogovorile da... Čehoslovačka, one su bile jedna država. Jugoslavija je bila jedna država. Kosovo je bilo deo Srbije. Ko? Deo Srbije. Ma nemoj. Ustav od 74. Čekaj. To je zadnji legalno ustavno stanje. Ja ću još jednom, pošto se ponavljaju stvari. Nije Srbija odlučivala u diplomskom radu, gde mi je Azem bio mentor. Ja sam govorio ovo o čemu danas govorim i ostajem pri tome. Ma nije tačno da bi ti ja u tome bio mentor, da se dezinformišeš javnost. Ja imam primjera gde imam... Imamo godine, vidiš, 7 godina. Ja imam primjera rada. Ja imam primjera rada gde njegov Azemov rukopis daje meni primjedbe gde sam ja pogrešio. Dakle,
To smo tako govorili. Šta je problem? Problem je u tome što se nije vodio dijalog, ovaj dijalog na kome se sada koji sa zakašnjenjem... Koji dijalog? Sa Miloševićem ne sa mi, o razdruživanju? Šta? Ne sa Miloševićem, prošlo je to vreme. I zašto upoređujete sa Čehoslovačkom? To je bila jedna država, dogovorili se. Ovde je naš status nasilno pogažen. Ja predlažem da naravni... Može kolegi Siniše da u razgovor. Dođe sam da, u razgovor ja kod Siniše. Pa ćemo tamo da... Drugi put nazovi, stvarno. Ja stvarno ne mogu spati. Ja hoću da polemišem. Evo, završimo se. A vi da čujete njegovo mišljenje, pa onda recite koje zamerke imate njegovo izlaganje. Pa znam, bez da otvori usta. Pa nek ne kaže. Ja znam isto, bez da otvoriš usta. Nastavi ti monolog, evo ja ću. Ja znam kad gledalci slušaju ovo... Tu istu priču slušamo 23 godina. I on za vas kaže da istu priču i vi pričate. Ovo je treća emisija u kojoj... U trećoj emisiji u kojoj Azem Vlasi priča istu priču. I stvarno je... Meni, a šta ja se promenilo da bi ja pričao drugu priču? Vidim, šta da kažem, vidim. Treba da rešimo pitanje statusa Kosova sa Srbijom. Jesi ti normalno? Treba da razgovaramo kako da rešimo, pa da rešamo pa, probleme. Ja govorim tačno. E, tu smo na istu. Koji je problem? Ali koji je problem? Glavni problem je normalizujemo što Srbija, odnosno. Što Srbija ne prihvata... Šta? Ne prihvata način na koji je Kosovo proglasilo nezavisnu državu. Ne kaže Srbija koji je način da se Kosovo proglasi država. Što ne sedne Skupština Srbije i ona da proglasi nezavisnost Kosova? I tu su odatle svi problemi idu. Ajde, sada ne mora znači da se oko toga svađamo. Kako da proglasi? Kao 28. marta 89. kad su mene oterali u zatvor pa su proglasili Ujedinjene Srbije. Sećaš se ti te svećanosti? A je se svećaš? Jel hoćete opet da reši Srbija na taj način? Pa, status da, te, da, da te ja ne vraćam u vreme kada su albanski komunisti vladali Kosovom. Kako su oni na jedu... albanski komunisti su vladali od 66. godine pa do 90. godine vladali su albanski komunisti Kosovom. Što pričaš, bre, Momo? Jel nije bilo srpski komunista? Kako je srpski komunista? Samo da kažem. Pa, Kosovo, ti si bio naš ja sam, politički ja, džar. Tako je. Tako je bio s vama i nisam se slagao. Pa šta ako se nisi slagao? Ali... Kosovo. Kako kažeš da se nisi slagao, bio si perfektan. Ja, javno sam. Poslali smo te u Kumrove, zato što si bio dobro. Dobro, i zato i položio sam. I zato ste ga uzeli za mentora. Zato sam ga uzeli za mentora. Naredna emisija će biti ovdje diplomski rad. Sa primetbama za vas. Dakle, Kosovom nikada nisu vladali Srbi i Albanci. Kosovom su vladali Albanci i Crnogorci, moram da kažem. Kad su se Srbi uključili u sve to? Kako? Pazi. I sada, i šta je? Pa tvoje, da... Toma Sekulić je bio kad je došao ugledan Toma, čovjek. Kad je došao Toma Sekulić pa su na poziciju? Bili... Kad je došao Toma Sekulić na poziciju? Kad je... od tri celne funkcije u pokrajini, predsjednika predsjedništva, partije i skupštine ili vlade, uvek je jedan od njih bio Srbin. Ili Crnogorac. Nije ili Crnogorac. Onaj taj je bio pre podne Crnogorac, posle podne je bio Srbi. Ali posle, kad je Milošević u navodnicama rešio pitanje Kosova, i te Crnogorce se proglasili nikada Srbima. Nikada mi nismo vladali Kosovo. Vladali su albanski komunisti i crnogorski komunisti. I šta? Bilo je problem. Da. I vi ste odgovorni za stanje u kojem smo došli. I mi smo pogazili ustavni status Kosova 89. Ome, jeste. Jeste, vi ste pogazili ustavni status Kosova. Ti si vodio tu politiku do tada. Kad si vidio da ta politika propada, onda si krenuo, ali je kasno kako, bilo. Koju politiku vraćanja Kosova u Srbiji? Izvini, ko je 81. godine... E ti pričaj ako imaš ne, nešto sam da kažem, ko je 81. Kažem, godine skino Mahmuta Bakalija? Zato su me oterali u zatvor, što sam se složio da Kosova... Ko je 81. godine Azem Vlasi otero, skino sa vlasti Mahmuta Bakalija tu garituru? Ti ili ja? Ili ovi iz Beograda. Ko je to? Šta pričaš, bre? Pa te odlično znam. Ja sećam se toga. Pa ti si bio jedan od glavnih protagonista. Desilo se nešto, ljudi su, kažu, zbog objektivne odgovornosti, zbog događaja, podneli ostavku. Moraću, idući put, da nosim njegov govor iz vremena kada je Mahmut Bakali silazio sa vlasti. Momo, ajde, dobro, ajde da vidimo ovaj. Da li je sveobuhvatni, gospodine Trajkoviću, da li je sveobuhvatni sporazum ovo je izjava predsjednika Narodne stranke Vuka Jeremić koji kaže da je sveobuhvatni sporazum sa Albancima znači samo jedno davanje Kosovu da postane član Ujedinjenih nacija. Bravo je, to je tačno. I što ima to loše?
Loše ima što se on ne slaže, on to nad ovom izjavom kritikuje Vučića. On unuk od Hakije i Hamdije Pozderca, koji kad je išao u arapske zemlje, ušao u džamije, pravi se veliki musliman. Dobro, ne mora... Ovako, čekaj, čekaj. To je religija nema ništa sa politikom. Ne, Bože, sačuvaj, ja uvažavam sve religije. On može da bude i ateista, nema veze, ali... Ja sam vrlo tolerantan što se toga tiče, nego hoću da vam ukažem na ta foliranja. Svako, a bude vlast ili opozicija, počne neku priču u Beogradu jedan drugog. Dobro, i ovde naši jedan drugog napadaju, nema, to je sad u modi, ali to da može samo Kosovo ujedinjene nacije. Šta ima loše tu? Drugo, kako misle u Srbiji da normalizujemo odnose kad onaj Dačić potroši ogromna državna sredstva idući po Africi negde da agituje za povlačenje nezavisnosti Kosova. Danas, sad sam gledao na Gana televiziji, neki deda došao iz Gane, on pojma predsjednik nema. Predsjednik Gane nije... Da li je, kažu, doće, ide Vučić, kaže... Sve što ne odgovara, to je neko... Može da, može da Jeremić povuče. Jeremić ne odgovara, on je musliman. Ovaj deda iz Gane ne odgovara, on je deda. Predsjednik države. Ma hoću, poenta mi je o tome. Poenta mi je o tome. Kako ćemo normalizovati odnose? I gde mislimo da stignemo ako Srbija po svetu radi na povlačenje priznanja? Da, i ona time ojačava svoju poziciju, gospodine Vlasi. U odnosu na šta? U odnosu na šta? U odnosu na poništenje državnosti Kosova? Ne, niko ne govori o poništenju, nego govori o prijemu u Ujedinjenim nacijama. Jača svoju poziciju. O sprečavanju definisanja Kosova kao konačnog nesvijedanja Kosova kao nezavisne države. Kosovo je nezavisna država, to je definisano. Ali u Srbiji... Što godna Srbija ometa u članstvu Ujedinjene nacije. U Srbiji, u srpskom narodu, preovladava mišljenje. Vučić bi to završio preko noći da u srpskom narodu ima ubeđenje da Kosovo treba da bude nezavisna država. Da ima sada, ubeđenje. Ali izvini. Pa nema ubeđenje. Pa nema ubeđenje. Da može, treba, mi da ga ubedimo da... Pa ako ga ne ubediš, nećeš moći da rešiš problem. Pa hvala lepo, nećemo da rešimo, čoveče. Srbija kad doće, nek nas prizna. I mi ćemo tad Srbiju priznati. Kosovo neće biti manje ni više država nego je... Što je, ako nas Srbija prizna ili ne. Ne bi ni razgovarali. Da nije tako, ne bi ni razgovarali. Pa šta hoćeš ti? Ja hoću da razgovaram. Da se nastave razgovara, da se rešavaju problemi, da se mirni putem reši problem, da ne budemo za podelu jer bi tu ratovali itd. Mnoge stvari ima o čemu bi mogli da razgovaramo. Koje je protiv rešavanja problema? Da rešavamo. Ključni problem je odnos između Kosova i Srbije. Ključni problem je u tome što Srbija ne prizna nezavisnu državu Kosova. I sad treba o tome razgovarati. Šta da im radimo mi? Koga da ubedimo da nas prizna? Pa nećete moći da se definiši. Ama nećemo ni pokušati. Što? Kad hoće nek nas prizna? Jedan od najvećih prioriteta aktualne kosovske vlasti je učlanjenje u Ujedinjenim nacijama. To nije farsa, to nije izmišljeno. Ti si dobar novinar, fino si postavio. Ovi naši se foliraju. Ne znaju da rešavaju domaće probleme, pa javnost kaže, vidite koliko imamo problem dijaloga sa Srbijom. Ne može biti naš najveći prioritet članstvo Ujedinjene nacije, nego jačanje unutrašnje države, strukture Kosova. Mi smo mlada država. Mislite na vladavinu prava, na boru protiv korupcije? Na dobrobit svih građana, tako je, svi koji živimo ovde, i mi, i vi, i tako dalje. Pa to je uslovi za članstvo u Evropsku uniju. Viznu liberalizaciju. Neka država iznutra, evropeizirana, tako da kažem, ustroji se po evropskim standardima, ona vrata su tamo uvek otvorena. Ali dok ne budeš tako džabati, čujemo, naša je težnja Evropska unija, naša je težnja, ama to će doći, nema problema. Za godinu, dve, tri, uopšte nema problema. Za neke, vidite šta kažu, rekli su Srbija će 25. godine u Evropsku uniju. Ko to zna? Ne znam šta će biti do tad sa Evropskom unijom. Evo sad se trese Italija. Britanija je otišla iz... Nemojmo se tako folirati, ni u Beogradu, ni u Prištinu. Dajmo rešavati međusobne probleme kao da budemo... dve normalne države u normalnim odnosima, po modelu ni više ni manje nego što ima Srbija sa svim državama nastalim od prostora bivše Jugoslavije, uključiv Crnu Goru i Makedoniju. Ali da mi sednemo, da neko na Kosovu pristane da sedne
za stol da vodi dijalog sa bilo kim u Srbiji, nije bitno ko je na vlasti, je li vi mislite nije rešeno pitanje Kosova, pa hajde kako da rešimo? Nije rešeno, Nazeme, nije rešeno. Pa nije, to je ono kratkovido gledanje. Pa hajde, hajde kako da se reši, hajde kaži ti, bro. Kako treba da se reši? Ja se zato sam rekao, nema rešenja, ima rešavanja. Ima proces. Šta, Olako. Koji proces? Prvo, evo, proces, za državnost Kosova. Evo, da Kosovo ima vlast sada ovdje na ovoj teritoriji, jednostavno uredi svoje odnose, ekonomski obračuna se sa mitom i korupcijom, podigne standard, to je treba i u Srbiji. Vidiš da i Priština, i Beograd i Priština ne govore o Kosovu i Srbiji, nego govore o Beogradu i Prištini. To govori u stvari koliko stvari nisu rešene. Čitavo vreme. To govore u Beogradu, o Beogradu i Prištini, da ne bi spomenuli državu. To i ovdje govore. Gledaj. Pogledaj, to i ovdje govore. Pa daj, bogati. Pazite, meni je, Momo, ti si sa Kosova. Ti znaš moj stav od početka. Ja, kao čovjek ove sredine, ove države, zaista i iskreno želim da svi građani ovde žive normalno, to svako budu želi, ravnopravni. Čekaj, svako želi u redu, samo da kažem gdje je poenta. Ali, ako srpska zajednica ima 10 predstavnika u Skupštini Kosova, birane vašim glasovima, a oni su tu kao instrument Beograda na dugom štapu, nemate vi nikakve koristi od toga. Slažem se. Oni su, pazi, nisu dali glas ni za sporazum sa Crnom Gorom o demarkaciji. Zašto? Ma dali su oni. Pa čekaj, onaj glas koji je onaj hođa iz gore, njihov je glas, samo oni glume ono što simuliraju stvar. Azame, ti si ozbiljan čovjek. Pa brojali smo glasove, što pričaš. Pa kako da ne? Zato, iz koje poslaničke grupe on bio? On je bio i srpska lista. Čekaj. Ali, da se ne slažem s tobom. Srbi nisu dali onog što manipulišete, onog brata, onog Ređep hođe. Nije ga jadnog ste u ono vreme manipulisali. Nemoj... Sad ga vi manipulišite. Ne može niko folirati, jer previše znamo raznim vremenima. Zašto govorimo da vi manipulišite i mi? To oni manipulišu. Ne manipulišu niti ja. I ti si star čovjek. Nije dobar način u dijalogu kad ti se nešto ne sviđa, menjaš temu. Dakle, govorimo o tome. Srbija nema nikakve koristi i ništa neće dobiti na račun ili na štetu državnosti Kosova ako ide po svetu da agituje da se ne prizna Kosovo. Ništa neće dobiti. To je strategija Srbije. Da li je naopak ili ne, to je drugo pitanje. Pa, to je strategija. Pa ja govorim da je naopak. To je strategija Srbije. Pa šta misliš? Pa Hitler je imao, ne uspoređujem ja do duše, ali je imao strategiju da osvoji Evropu i da zavlada bela rasa. Nemoj mi o strategijama govoriti blesavim. Nego, sedimo normalno, 20 godina, jer prošlo 20 godina, sad će od rata. Pa ti, brate, kad vam je stalo do Kosova, što ne vratite Kosovo nazad? Hoćete, kad ćete da vratite? Kažite. Zašto ti hoćete dijalogom? Čekaj, hoćete dijalogom da... Ja ne pitao vas lično, vas da... Kad mu nešto treba, on govori mi i on, mi i oni. Kaže vi. Ma daj. Evo samo da kažemo. Ne, ja imam svoj stav. Ja imam stav i veliki sam protivnik. Veliki sam protivnik politike Beograda prema Kosovu. To je poznato, to se zna. Aj kaži ti kako bi rešio pitanje Kosova, Boga. Ja imam tu strategiju i moram da ti kažem, sad kad sam 30. januara bio kod Vučića, ja sam tu strategiju predao. Ona je odlična, ona rešava probleme. Kosovo je slobodna zemlja, ali nije nezavisna država. I proces je to, to je taj proces. Dakle, dajmo da rešimo u ovom momentu, jer ćemo zapaliti, praviti probleme. U tome je problem. Zašto se preko naših leđa velike sile moraju ovdje nadgornjavati? Dajmo da nađemo politiku gdje će Kosovo dobiti maksimalnu samostalnost. Šta će kasnije biti, možda i nezavisna država, onako u potpunosti, ali treba da to zajedno sedimo i da na tome radimo. Malo pre rekao si jednu stvar, kritikuješ tu ovu listu i kritikuješ Srbe koji su glasali. Ne kritikujem, nego mi je žao zašto nisu u službi interesa oni koji su i bili. Dobro, neka kaže, neka kaže. Znači, oni su u službi interesa oni koji su i bili. Koji ih je biro? Biro ih je Beograd i kosovska vlast.
Oni su dozvolili Beogradu, pa izvini, molite. Zašto govoriš o Srbima koji su ih birali? Nisu ih birali. Ja mislim da su... Ma ne, ma odlično znaš da ih nisu birali. Tačiju i društvo je odgovaralo da se na taj način dođe. Ovima je odgovaralo, ušli su unutra. Kako je mogla Srbija da organizuje ovde izbore da nije dozvolila kosovska vlast? Pravo se. Molim te, pa to je ključno pitanje. I sada srpski narod je biro, nije ih biro. Srpski narod nikad ne bi biro taj polusvet. Nikad ne bi biro taj polusvet. Nećemo. U početku ste i vi birali polusvet, vi sada, Albanci su birali polusvet, u posljednje vreme malo je to bilo drugačije kod vas, a i danas i vi niste na zadovoljni. Ajde, vidim da imaš više saznanja o tome kako pa ne, su birali. Ti odlično znaš. Tu ti ne repliciram. Ja, pa ne repliciram zato što je to tako. Žao mi je da srpski predstavnici u parlamentu više ne vidim da pokreću neko pitanje od interesa za svoj. Neće u vladu sa Ramušem, ali hoće na proslavu 18 godina Ramuševe partije. Morate priznati da se naravno i oni i bune se zbog određenih zakona. Negoduju zbog zakona, oni rade, imaju i bave se. Dobro. Da vidimo, gospodine Vlasi, samo kratko ovo pitanje, molim vas. Koliko je, mislite li da je moguće unutar albanskih političkih stranaka na Kosovu postići neki konsenzus po pitanju tog sveobuhvatnog sporazuma sa Beogradom, Srbijom, kako hoćete? Kako da ne? Pa opozicija tvrdi drugačije. Šta tvrdi opozicija? Pa da neće, neće predsjednika na čelu, da on bude taj koji će potpisati taj sporazum. To nije pitanje konsenzusa sporazuma sa Srbijom, jer ovdje ima svašta, ne treba da vodi predsjednik, da predvodi, ne treba, ne znam o čemu pričaju, ali konsenzus o tome da je Kosovo država sa teritorijom i granicama i to neće niko promijeniti, postoji konsenzus opšto. Da ima unutrašnju ustavnu strukturu koja se neće mijenjati, postoji konsenzus. Da treba normalizovati odnose sa Srbijom, međudržavne odnose, nema protiv toga niko, ništa. To su osnovne stvari. I onda... Samopredeljenje je protiv da se u ovom formatu vodi dijalog sa Srbijom. To je činjenica. Čekaj, ako je tvoje pitanje da li je, kako da se vodi... A evo, napomenuli ste normalizaciju. Oni su protiv ovakvog... Ako Srbija prihvati obavezujući sporazum, pristaće. Šta to znači? To znači priznanje nezavisne države Kosovo. No, zašto oni ne bi prihvatili? To su politička nadogradnjavanja među opozicijom i vlasti. Ali onog momenta kada Srbija, Vučić, potpise obavezujući sporazum, to znači da je priznala nezavisnu državu Kosovo. Šta dobije? Ne postoji drugačiji konsenzus sa kosovske strane. Ali drugi sporazum koji to ne sadrži neće biti potpisan. A bome. Jer tu nema... Šta misli predsjednik Tači kada kaže da je to win-win situacija i da nema gubitnika u tom sporazumu? Šta Srbija dobija od toga? Vidite, neka gospodin Trajković odgovori. Šta će se... Srbija konačno prizna poraz svoje politike. On na čemu AZN insistira. Onog momenta kada Srbija potpiše obavezujući sporazum, ona prizna poraz svoje dosadašnje politike. Ako ga ne potpiše? Ako ga ne potpiše, nastavljaju se, kako bih ja rekao, procesi, kuda će to da vodi, ko će da to usmerava, to je druga stvar. Da li je to taj zamrznuti konflikt onda? Nema zamrznutog konflikta. Ne postoji, ne može niko da zamrzne stanje. Zašto zamrznuti? Pa mi nismo u konfliktu. Čekaj, kažu zamrznuti, ja čujem nebuloze. Jel mogu da komentarišem dve? Prvo, Tači je rekao to što si rekao. Kako da, win-win situacija, da nema gubitnika, nego pobjeda. Ne razumem. Vučić stalno kaže, treba neki kompromis, ali... Da ne dobije jedna strana sve, a druga ništa. To su njegove reči. Tako je, molim te, da mu ja stojim naspram kao Tači, ja bih mu rekao, obrisao, gospodine, nemoj folirati, kaži ti koji kompromis hoćeš, osim onoga što mi držimo da je rambuje. Kaži, brate, šta hoćeš? Da. Jedna strana da dobije sve, jedna ništa. Kako to misliš? Šta to treba da dobije još Srbija na Kosovo ako nema promjene granice, nema teritorijalni integritet je taj, ustavna struktura, kaži ti, brate, šta hoćeš? A mi ćemo ti reći, ima li nešto od toga da može? Zato je i stvar ovaj unutrašnji dijalog je s tim
napravljen da bi se došao, da bi predsjednik Srbije čuo mišljenja raznih, pa da kaže onda... Žao mi je da ja kao Albanac bolje razumem Vučića nego vi. Ja nemam prava da njega... Ja samo pitam. On vozi, da ne kažem folira. Simulira, ja sam njemu rekao direktno da simulira. Dobro, simulira, folira, ja srpski pomalo sam... Dobro, jedno i drugo, ni jedno ni drugo sam... Ni simuliranje, ni foliranje. Kakav će biti predlog predsjednika Srbije? Kada bude izašao... Ja sam imao prilike da razgovaram. Sam ne kažem. Ja sam imao prilike da razgovaram sa Vučićem, što bi se rekao, 4 oka. Sat i po vremena smo razgovarali. Ja sam mu rekao baš to. Da na Kosovu se simulira politika. I citirao sam jednog mog starog seljaka iz Serafima Ivića, koji je za vreme Miloša pitao bisu Matić novinarku Nina, radi li nešto Milošević tamo? On kaže, radi, igra kolo, ali ga igra naopako. I u emisiji na televiziji N1 sam rekao, sve srpske politike na Kosovu, od onog vremena do današnjih dana, igraju kolo, ali ga igraju naopako. I da sad su ga igrali kako treba, mi ne bi ni došli u poziciju u kojoj jesmo. Prema tome, koji kompromis? Albanci neće kompromis. Njihovo je kompromis ovo, da se prizna nezavisna država Kosovo, ajmo da vidimo možda neki ustupci unutra, da se poboljša stanje srpskog naroda ovde, i to bi bili kompromis. A šta bi drugo? A jel postoji drugo nešto? To bi trebalo Vučića pitati. Kaži, gospodine, nemoj da nas folira stalno. I to je tačno, tu si upravo. Kažiš šta hoćeš. Šta hoćeš? Jesu. Šta je to kompromis? Pa ćemo ti reći, može, ne može. Dobro, a kako komentariš ti izjavu ruskog ambasadora u Srbiji, Čepurina, koji je rekao da bi Rusija prihvatila podelu Kosova, samo da pročitam, da bi Rusija prihvatila podelu Kosova ako Srbija bude smatrala da je to najbolje rješenje za nju? To je samo izraz doslednosti ruske politike koja uvek stoji na stanovištu. Što Srbija uradi za sebe na Kosovu, mi ćemo podržati. Mi nećemo biti veći Srbi od Srba. Što Srbija izjavi, mi ćemo podržati, ali Rusija za Srbiju neće uraditi ništa. To je to. Pa, može tako da se razume, nažalost. Tako je. Ali, nije, u pitanju je srpska politika ovde. A šta ako srpski predsjednik organizuje referendum, a vi znate kako je trenutno stanje javnog mnjenja u Srbiji? Ako referendum bude demokratski, on će dobiti negativan odgovor za eventualnu politiku koja bi priznala... Koju bi predložio. I ostali bismo tu gde jesmo. Dakle, on jednostavno baca kamen dalje da bi vladao još dalje. Dokle će vladati, ja ne znam. Sve dok može da manipuliše na unutrašnjem planu, pa i na spoljnem planu, što je vrlo opasno. Pliva, dobro, ja sam njemu oči rekao da mi se tvoja politika na spoljnem planu dopada, ali sve što si stvorio na spoljnem planu, na unutrašnjem planu si upropastio. Dakle, to je ono gde... Ne verujem da se nasekirao. Nije se nasekirao, jer vidim... Otvoreno treba reći čoveku kad razgovaram. Jer vidim da sve ono što nam je obećao, ništa od toga nije uradio ovih dana, mi ćemo na tome pitanju i odgovoriti. Dakle, kompromis koji bi zadovoljio negde srpsku stranu jeste da Kosovo odustane od nezavisnosti, da vidimo, hoće li Albanci... Da nas ubedi, koji su faktori koji ovde utiču, kada velike sile, Amerika koja je pre svega stvorila ovu državu, i one insistiraju na nezavisnosti, a imaju ovde faktore koji su uspostavili i mišljenje u narodu albanskom je više da nema nazad u Srbiju. Šta je sada kompromis? Šta je kompromis? Zato smatram da... Ja kad govorim proces, ja vodim računa o onome šta može da se desi sutra u Srbiji, ako što može da se proširi dalje. Dakle, nek se desi šta god ne može, ne može da gori, ne može da gori u kod komšije, ne želimo to. Bože sačuvaj. Zašto kod komšije? Ja sam kao Srbin. Ja sam kao Srbin, izvinite. Mene se tiče kao Srbina. Mene se kao crca tiče. Ja volim, ja ovde živim, sve je okej, ali meni se tiče šta će sutra biti u Srbiji. I zato treba da razumeš moj stav. Moj stav je da se pronađe način da se to pitanje rešava. Evo, ako bi sada Vučić sa ovakvim stanjem u Srbiji, na jedan manipulativni način,
nateran, potpisao to što potpiše, u Srbiji će doći do velikih pomeranja. Ta pomeranja mogu biti katastrofalna, ne samo za Srbiju, nego i šire. I ja zato upozoravam da nema rešenja preko kolena. I u tom smislu smatram da je bio problem, da je možda trebao drugačije pristupiti. Vidiš da se slažemo, ima nešto da nema preko kolena rešenja, ali ovo sam htio da ti kažem. Čim nema preko kolena, to znači da nije konačno rešenje. Amerikanci, malo, to se nas tiče. Kažeš, Amerikanci, fakat je podržavaju Amerikanci. Prvi put za 100 godina da se neko moćan svrstao uz nas, zato što je se Jugoslavija raspala, ne zato što nemaju druge brige Amerikanci i Evropejci, nego da prave državu Kosovo, ali... Koji su interesi? To što nas podržava Amerika, hvala lepo, to je odlično, ali to ne znači da bismo mi odustali od naše državnosti, nego ne da nam Amerika. Kad bi vas malo Amerika pritisla, malo bi je promenila. Kako da ne, odmah bi potrčali u zagrlja i Srbije. Ne u zagrlja, nego napravili bi neke fleksibilnije odnose, ono što sam ja predlagao. Momo, nemoj da pričaš. Aj, nema. Nema Jugoslavije, nema to, daj da budemo, da živimo kod normalnih ljudi. Misliš da ne može da ponovo bude Jugoslavija? Molim? Neka Jugoslavija. Da, baš će ovo da je napravio. Balkanija, kao što bi rekao naš Raden, Demacija. Strašno će da biti. Dve Nemačke, vidiš da spominju dve Nemačke. Pa ovo je ovdje. To su razne gluposti. I oko podele. Mi da smo normalne, Jugoslavija bi se raspala mirno. I u toj varijanti. Kosovo bez Jugoslavije u Srbiji sa Srbijom ne bi ovde imao niko pristalica. A Srbi su stvorili Jugoslaviju. To je realnost jedna. A Srbi su stvorili Jugoslaviju. Sve su žrtvovali za tu Jugoslaviju. Napravili su grešku. Kako žrtvovali Jugoslaviju, čovječe? Sve su žrtvovali za tu Jugoslaviju. Da bi stvorili, da. Sve su žrtvovali za Jugoslaviju. To kad uzmeš istorijski, da. Da. I na kraju nisu uspeli da kontrolišu te procese. Jer 1941. godine raspala se. Znači, tu se slaže. Srbi su imali tu ideju. Jugoslaviju... Ne, Hrvati su imali i Tumbić. Oni su je nametnuli. Trumbić. To je jugoslavenska ideja, južnoslavenski narod. Niška deklaracija i tako dalje. Oni su nametnuli i onda su srpska elita je odlučila, tako odlučila. Međutim, onda je to odmah se pokazalo šepalo. Hrvati su rekli, hoćemo više autonomije, ubili Stjepana Radića u Skupštini 28. i oni poludeli. Nas, Bosance, Crnogorce, Makedonce, niko nije pitao. Jedina je bila komunistička partija u ilegali tada, koja je rekla, ne može opstati Jugoslavija sa obespravljenim čitavim narodima, mislili su na Makedonce, Albance, Bosance, Crnogorci, jako mali narod, imali su oni državnost do 18. godine. Oni su odlučili, pa to je srpski narod, Azime. To je srpski narod. Pa dobro. Odlično znaš. Raspala se Jugoslavija. Posle 45. godine, rečeno velike sile su rekli, nema promene granica u odnosu na pre nemačko-italijansku nemačkog nacizma, italijanskog fašizma, nema promene granica. Šta su mogli uraditi najbolje komunisti i Tito? Kažu, neka bude, ali na drugačijim osnovama. Federativna zajednica, jer je u Evropi najmultietničkija. Jugoslavija je bila najšarolikija sa više naroda, nacija, više vera, odnosno religija, više kultura, više jezika. To u Evropi neće. To je bio jedan eksperiment. I kad smo dostigli nivo, kao Evropska unija što je sada, to je bio po ustavu od 74. godine. Da ne predviđamo Evropske unije. I 81. godine nezadovoljni Albanci sa ustavom 74. godine dižu demonstracije. Daj Boga. Dižu demonstracije i tako. I mi smo se rušili u Jugoslaviju. Mislim, ko je nas pitao da li će se formirati ili će se za nas bi ostalo još i jedan podržavali Hrvati da bi ostvarili svoj separatizam. Pa jeste, a onda su vas ostavili nikako, a onda je Milošević napravio takve greške da ste... Nije takve greške, nemoj. Ustav od 74. godine je bio jedno izbalansirano rešenje. Niko ne može da kaže, onaj drugi nas ugnjetava i to je bila Titova zaostavština
rekao, ako vam treba ovakva, čuvajte je, ako ne, raziđite se. I opet se povratila stara unitaristička težnja srpska da dominiraju. Srpska 81. godine, koja je srpska? Pitam te 81. godine, šta je za 81. Bile su demonstracije, zašto šta? Šta je bilo? To je povod, jedan jak povod za dalje proces. Povod je dat Srbiji da krene da napravi to što krene da zaštiti, da zaštiti svoj narod. Kako da zaštiti svoj narod? Ko je ugrožavao narod srpski? Demonstracije nekim što su tražili. Ja ću da ti pokažem. Da vidimo one ocene koje smo zajedno ocenjivali iseljavanje Srba i Crnogoraca. Ko je štitio više Srbe tada nego naša vlast i ja kad sam bio moćan, pa ste izašli na mitinge da tražite moje akcije. Zašto si ih štitio? Od koga si ih štitio? Molim? Zašto si ih štitio? Nisam štitio. Ne, pa ti kaže da si ih štitio. Ti kaže da si ih štitio. Uznemireni Srbi zbog ti događaja. Jeste voljeli uvek mirno, sve po vašem, niko da vam ne kvari. Ne po našem, kad od 66. godine. Pa čekaj, znaš koliko je demonstracija bilo u Beogradu? Pa i sad Vučić kad je izabran. Što se niko nije uzbuđivao ovde i zašto je 81. pa šta, nismo to sanirali brzo. Ja ću morati da ne budu donesem političke ocene komiteta kome je predsedavao Azem Vlasi. Šta? Sve je suprotno od ovoga. Šta? Pa daj ne pričaj, ti si zaboravio i te ocene. Mi smo rekli... Ja sam Igo o tome objavio. Tako je. E, ima o tome, sve ima tamo. Pa nemoj da se vratimo, ali na tu temu ovako. Vrlo je bitno to. Znaš zašto smo mi osudili demonstracije? Mi, Albanci, kadrovi, svi odreda. Tako je. I ja. Zašto? Jer smo znali odlično šta se sprema. 10 meseci posle Titove smrti znali smo da upravo u Beogradu jedva čekaju neki povod da nasrnu na nas. Je se to pokazalo tako? Fadi Hođa, Sinan Hasani, Kolči Roka su bili u vrhu zajedno s tobom. Tako u vrhu je. Jugoslavije. Tako a ko je bio u Srbiji? Stambolici su bili koji su, znaš kakvi su bili. Čekaj. Pa nemoj sada, nemoj. Osudili smo demonstracije i šta? Smenili ste Mahmuta Bakali i društvo. A ko je organizovao demonstraciju? On bi ostavio Srbiju, Kosovo u Srbiji, Mahmut Bakali. Ne, ali hoću da kažem... Pa znači, toliko smo bili radikalni zbog tih demonstracija i ti kažeš sad demonstracija od 81. srušile Jugoslaviju. One su... To je toliko neozbiljno. One su povod i reakcije srpske strane ne, i srpskih nacionalista, da kažem i tako. Mi smo tako ocenili. Hoću da ti kažem i to. I onda... Miloševićeva politika koja je napravila greške koje... Mi smo osudili demonstracije od 81. jer smo znali zašta će biti iskorištene. One su verbalno osuđene. One su verbalno osuđene. Da, ali... šta odobravali smo im i inače. Ne, verbalno su osuđene, a na terenu je stanje bilo katastrofalno. Šta? I zato je došlo do reakcije takozvanog srpskog pokreta otpora. Iseljavanje Srba i Crnogoraca, da. Čekaj, iseljavanje Srba i Crnogoraca. Možete da mi kažete nešto? Ali ti si novinar. Kad se desilo najveće iseljavanje Srba i Srba sa Kosova i više Crnogorca? 41. 3. Daj, kako, pa pričaš priču. Pa zabavno, u junu 99. godine, čoveče. U junu 99. Zašto? Ali, povod. To je posljedica Miloševićeve politike. A ono ranije iseljavanje Srba i Crnogoraca, to vam je bilo floskula da radite protiv autonomije, a sa Kosova kao najnerazvijenijeg područja, uvek su se ljudi selili. Koliko je Srba otišlo 45. godine za vreme... Po Srbiji su radili, jer je ovo bila sirotinja. Za vreme Velike Albanije 45. To je Velike Albanije. Šta pričam? Pa ti ne znaš istoriju, ništa. Okupacijone zone su podeljene. Pa okupacijone zone i tada je prvi put formirana Velika Albanija. Ko je formirao? Italijani i Nemci. Dobro, hoću da kažem da je tada bilo veliko iseljavanje Srba. Zašto? Koji Srba? Kolonista koji su došli iz Hercegovine? Srbi, pa šta ako su došli? Srba ih protratila ta naša. Nemoj. Kako su došli? Kako su došli? Na čija imanja u vreme kraljevine? Kao što je Milošević... Je li Milošević rekao, kad je pogazio ustavnu autonomiju Kosova, 100.000 Srba ćemo vratiti na Kosovo. Ili rekao tako? Jer smo se Toma Sekulić i ja suprotstavili tome. Dobro. Izvini, stavljaj, polako. Jeste. Mi smo rekli, vrati milion, ali nemoj drugo. I onda šta se desilo? Šta se desilo? On je obećao vraćanje 100.000 Srba. Ne znam gde ih je našao, da su moramo toliko otišli. Moramo da privodimo emisiju. Gde bi? I u junu 99. godine, kao rezultat Miloševićeve politike,
otišlo je upravo 100.000 Srba, jer po popisu od 1991. kad je bila srpska vlast, ne mi, kao, bilo 193.000 Srba na Kosovu. Kao rezultat Miloševićeve politike i politike međunarodnih snaga. Oko 100.000 ostalo ovde, evo, neka, to su naši građani ko hoće da se vrati. A nemojte sad, hoćete da kažete da su otišli. Kao rezultat, kao rezultat. Nisu bili rođeni ovde. NATO snaga. 250.000 Srba. Kao rezultat NATO snaga, koji su posmatrali kako narod strada, niko ih nije zaštitio. Šta to je pričaš, rezultat, bre, Momo? To je rezultat pa 200, iz Prištine su otišli Srbi 15 dana pre nego što su se Albanci iz izbjeglištva vratili. Nije tačno. Jedan deo da, ali nije tačno. Zbog čega su se vratili? Pa nije... Kako da se... Pa ko je bio instrumentalizan u Miloševiću u politiku? Protiv Albanaca da. Nije smeo da dočeka. Znaš, onaj zov osvete u svakoga od nas. Ali izvidi... Nek ti neko ubije nekoga u kući ili meni, Boga mi da mogu... Ja nikad ne odobravam ni osvetu, ni... Ne, osvetu ne odobravam, ali se izmišljalo. Evo, dan danas kažu, 250.000 Srba proterano sa Kosova. A Srbi su otišli u junu najviše 15 dana pre nego su se vratili izgnani Albanci. Ne mogu da se složim. Nije tačno. Šta nije tačno? Nije tačno. Da li narod iz straha, da li je, možemo o tom da govorimo, iz straha, da li je napadi, pa ja znam, u mene su upucali 99. godine čoveče dok su meni stavili stana čoveče. Ne kažem, bilo je napada, ja uopšte to bilo je... To nemoj da negiraš, nemoj. One se ljade. Tebe ceni ljudi, stari, dobri ljudi tebe ceni, nemoj da grešiš dušu. Ne, ti hoćeš da devalviraš ono što u osnovi... Ne, neću devalvirati. Ja kažem, meni je žao svakog... čovjeka koji ništa nije skrivio, ako je skrivio, nek ide pred sud. Bilo je, posle 99, ja ti govorim, onaj veliki, velika promjena, kad te pita kad je bilo najveće iseljavanje, velikom broju odoše ljudi jer su se bojali. Samo da ti nešto. Ali onda su napadali na Srbe i to je naša sramota. Velikom broju... 2004. godine. 2004. godine, što je? To je naša sramota. Tako je. To je naša sramota, ja priznajem. 99. godine, za vreme bombardovanja, ovo slušaju gledoci, dakle, ja sam pomogao mnogim Albancima. Mnogim Albancima sam pomogao. Dobro. I tek danas vidim koliko je to dobro. Zato danas mogu slobodno i da šetam. Jesam pomogao. Od mojim komšija, oni to najvjerojatnije slušaju, otišao svakome da pomognem, čak da zaštitim pod pretnjom onih snaga koje su bile, koje su pretili Albancima da idu. Ja sam stao između i rekao sam, danas je bio kod mene jedan Albanac kome sam pomogao, kome sam... Bližimo se. Dakle... I posle zaokreta trebalo je mnogo više Albanaca da bude kao... Da bude, slažem se. To je to. Tu nemamo spor. Dobro, evo, stigli smo do kraja emisije. Ja sam imao još dosta tema. I dosta pitanja za vas, još nekoliko, najmanje, ali... Nisi pitao za ovo, šta su zaustavili ovi danas? Da, dobro, ajde za kraj, moramo... Šta su zaustavili ovi na granici danas? Neke umjetničke slike, šta je to bilo? To je jedna od... Dakle, u Srbiji vide na muci su, kako će se zove, na muci je i Vučić, ja razumem. I sad namerno se organizuju neke provokacije da se zahladne odnosi, ne bi li došlo do prekida dijaloga. Organizuje srpski predsjednik. Čekaj. To je kulturne događaje organizuju nevladine organizacije u Beogradu. Zašto da ih zaustave na granici? Zašto da ih zaustave? Kažu provokacija. Kažu provokacija. Kakva provokacija? Ko kaže provokacija? Ja se s tim ne slažem. Mi kažemo da je provokacija, za Boga, to je jedna fina manifestacija i damo dobar dan mir biti. UČK, zastava Albanije na slici. Kakva zastava Albanije? To je tako cijel. Međutim, ja se slažem s toba. Pa ne, to u ono vreme smo zabranjivali. Kultura je sredstvo koje približava ljude. Dobro. Mogu da budu i te zastave i taj UČK tamo, tu su kritičari, ovi umetnici, slikari, nek oni kritikuju. Međutim, Lazeme, da te podsjetim na vreme kada su na Gazimestanu skidali majice, zato što nose deca, majice, policije, i na granici isto to radili. Hoću da kažem da i ovde i tamo vladaju ljudi koji... Ja te postupke ne odobravam. I ja ne odobravam. Ne odobravam ovo što je danas bilo. I jedan događaj. Gazimestan u istorijskom sećanju Albanaca. U najnovije, 89. godine,
Gazimestan. Dobro, sad možemo... Ovde trijumfovao i objavio rat. Gazimestan zna se, on je samo iskoristio mesto. Ne, vaša istorija kaže da ste... Spomenik je, zna se kome nam je spomenik. Od 1389. On je samo iskoristio. Mi pamtimo od 1989. A ne može to da bude sada polo. A spomenik, spomenik, ona je podignut 1953. Tako, tako. Da, eto. Ali ne može da bude ni jedno dobro, ni drugo moramo, evo, sredstvo ne kažemo, da se način na koji se još jedan, tome. Još jedan, se za kraj, kad ste već, još jedan događaj koji verujem da ćete osuditi je incident i napad na, na raseljene Srbe u Klini koji su došli da, da obeleže slavu i to mislim da vredi da, to da se je ružno, da osudi. Ja ću, meni pripada jer sam Albanac, molim vas. To je vrlo ružno, to se ne sme dopustiti. Policija, svi naši organi, kogod dođe u bogomolje i tako, treba da ih zaštiti. Niko ne sme da nasrće ni na koga. To je sramota za nas i za nasu šu državu. Ako pokazuju prstom, ovaj je radio to i to, 20 godina posle toga, ima ko će toga da prevede. Da, sudstvo, naravno. Ajde, ovime završavamo emisiju. Mnogo vam hvala što ste bili moji gosti. Eto, i vama, gospodine Vasiliću, vama, gospodine Trajkoviću. Imaćemo, evo, zavisi od političke da, i dešavanja. Ukoliko bude, naravno, nešto, ukoliko se izađe sa nekim predlogom. Ja želim, imamo emisije, da nemamo čemu da pričamo. Mi možemo jedan poseban serijal na RTK2. Da pregleda i ovu i one emisije da bi, Bajata, da bi se ponavljali. Bajata, tema predložiću managementu novu emisiju. Ja na ovu temu neću ti više doći. Novu formu. Ja imam razumevanje zbog vas ja, jezičke, moje, teško vi ste, nađete sagovornike. Ne. Ali vi ste, ja sam imao svoj... Situacija ista, nešto smo mi glupi. Ja sam imao svoj scenariju emisije. Dobro. Vas dvojice ste otišli. Dobro. U prošlost. Ovo je naša emisija, tako? Vi ste otišli u prošlost. A tebe nikako. Poštovani gledalci, pratili ste poglavlje uživo iz studija RTK2 u Prištini. Hvala na pažnji, vidimo se opet naredne srede. Prijatno večer.